Dobar dan, pomaže Bog. Ja se izvinjavam, malo sam se zbunio. Baterija od ovoga aparata je pri kraju, nisam stigao da je napunim. Danas bih želeo da vam čestitam praznik Matrice. Pa ću da pričam koliko baterija izdrži. Ako me prekine, nastavit ćemo drugom prilikom. Šta vam ja mogu reći? Materici. Pa ne znam šta bi vam mogu reći, zato što ja stvarno nemam šta reći. Što kaže onaj slogan jedne stranke, kaže ovako više ne može. Ili ja bi i rekao, sve je već rečeno. Nešto gledam na Facebooku, sam bio juče i kao priznali su Kosovo. Ne znam šta se to dešava. Totalna nebuloza, totalna propast, havarija, razumeš? Mi slušamo Grand Show, Zvezde Granda, one razne kvizove, gledaju nam narod televiziju, turske i indijske serije, Sulejmana Veličanstvenog, znači, omladina nam se drogira, alkoholiše se, znači, vidite, ovo je pivo. I to je alkohol, ali ja nisam omladinac, još više nisam. Ali kad sam ja bio omladinac, nije bilo YouTube-a, nismo ni znali za njega, ako je i bio, i tako. Ja bih hteo da vas pozdravim iz Beograda, prestonice Srbije i bivše Jugoslavije, prestonice koja je bila prestonica jedno 7, 8, 9 država su se zvale različito, a Beograd je bio prestonica. Sada smo se sveli na Srbiju. A ta Srbija je sve manja i manja. Nažalost, svodimo se na krajnju onu meru, po meri zapadnih moćnika. Međutim, ako smem reći, Rusija. Znate, Rusija je jedna zemlja na istoku, pripada jednim manjim delom zapadu, odnosno Evropi, a većim delom pripada Aziji. Graniči sa Kinom, koja je najstarija civilizacija koja traje. Postojale su i pre Kine neke civilizacije, ali su izumrle i ugasile se. Što se tiče današnjeg praznika Materice, svi znate, koji ste pravoslavci, šta taj praznik znači. To je neka vrsta našeg pravoslavnog dana žena, majki i baki. I to je lep praznik, kao i detinci, kao i oci, koji će uskoro uslediti sledeće nedelje. Inače, danas je nedelja, materice, detinci i oci uvijek padaju na nedelju, a i serija Ravna Gora pada na nedelju, znate. Što se tiče Radoša Bajića, autora serije Selo Gore baba se češlja i Ravne Gore, koja je još smešnija, nemam šta da kažem nešto puno. Tako da, samo moment da vidim koliko minuta mi je ostalo
da pričam. Pa, evo imam još nekih, valjda nisam merio, pravo da kažem, ja sam neodgovoran čovjek, razumete, nismo mi Japanci, mislim da se zbog 2 minuta kašnjenja voza direktor železnice izvrši harikiri. Nismo mi ludi ko Japanci, nama vozovi ladno kasne 2-3 sata, a šta je tu loše, mislim? Šta, gde imaš da se žuriš, čoveč? Na kraju života te čeka smrt. I zašto da žuriš u smrt? Jel' tako? Pa mislim stvarno. I ja nikad u životu nisam voleo da žurim. Ja sam uvek voleo strpljivo, polako, laganica i da dobro razmislim pre nego što negde krenem, nešto uradim i to, jer mogu da, ako sam brzoplet, mogu da patim u ljubavi, ako se brzo zaljubim, na primjer, ili ako brzo nekoga provociram, neki vic neprimjeren ispričam, pa dobijem batine, ili me policija legitimiše, i tako dalje, i tako dalje. Ja ne znam da se ovo čuje, nadam se da se čuje, poslije ću da proverim, pa ću da postavim na YouTube. A svi koji žele da me pitaju neka pitanja, mogu da me pitaju na mail ispod ovoga klipa ili da komentarišu ispod klipa ako imaju nalog na YouTube.